Nastavljamo uživo jutarnji program iz studija Radio Televizije Stara Pazova i uvek volimo, najavimo nešto lepo, kao što volimo da kažem da budemo prvi u nečemu. Najavljujemo za sljedeću subotu jedno lepo dešavanje, to je godišnji koncert dečijih grupa Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove i sa nama je koreograf i rukovodilac ovog društva Nikola Kamđijaš. Dobro jutro. Dobro jutro. Htjela bi sve odjednom da kažem. Vidjeli smo se krajem januara, tada smo pozivali naše gledaoce da dođu na vaš veliki godišnji koncert. Jeste. A sada ćemo imati prilike da vidimo šta su to naša, odnosno vaša deca, cijele godine pripremala i zaslužila da se predstave jednim večernjim koncertom svojoj publici u Novoj Pazovi, je li tako? Pa jeste, tako je, da. Prilike svake godine oko Svetog Save, ali tako, organizujemo godišnji koncert izvođačkog ansambla. I onda smo razmišljali, u početku smo radili to da odmah posle godišnjeg bude tu izvođačkog ansambla, bude tu i dečiji koncert. Pa smo to odlučili da malo razdvojimo. Da, kod vas je to razdvojeno. Jeste, pa imate pevačke grupe, ali jeste, tako? Jeste, da malo to razdvojimo i ove godine smo i u dogovoru sa našim, sad već mogu da najavim, gostima koji će biti na koncertu dečijih grupa iz Piskavice, kulturno-umetničko društvo Piskavice iz Piskavice kod Banja Luke. Smo se dogovorili da to bude sredina marta mjeseca, znači eto ovako, otprilike 21. marta, godišnji koncert dečijih grupa sa gostima, ali tako sa prijateljima možemo i tako nazvati, jer tu će biti još pored naših grupica, znači tu će biti gosti iz Piskavice i bit će sad već tradicionalni naši gosti i prijatelji, baletski studio Adagio iz Nove Pazove. I verovatno će biti gosti i oko Indije iz Indije. Sve to dogovaramo da malo upriličimo to onako kako treba i da to, za to večer napravimo onako jednu reviju lepote, tradicije, umetnosti i svega što stvarno Nova Pazova zaslužuje. Nikola, koliko imaju dečice godine koja su u tom dečijem ansamblu otprilike? Pa evo sad ću vam reći, to je od predškolskog uzrasta, od 4-5 godina do srednje škole, do 8. razreda, najstariji koji će biti učesnici. Ti najmlađi nekako su nam uvek najlepši i najzanimljiviji za gledanje. Duša nam bude puna kada ih gledamo, pogotovo u narodnoj nošnji kad pevaju naše tradicionalne narodne pesme. Šta će oni izvesti sljedeće subote? Pa evo ovako, širok dijapazon će biti, jel tako, koreografija i bit će otprilike svi krajevi gdje se neguje tradicija naša, bit će zastupljeni. Tako da će, recimo, ajde da počnemo od gostiju iz Piskavice. Oni će igrati koreografije iz svog kraja. Igraće Podgrmeć, igraće Obudovac, Ozren, Banja Luku, Dubičko Potkozarje. Imaće pevačke grupe dve s kojima će se predstaviti. Naša deca će igrati, najmlađi će igrati dečije igre. Ovi stariji će igrati Crnorečije, Metohiju, Belu Palanku. Kako se zove, dečica iz baletskog studija Adagio, naši dragi gosti, oni će imati, jel tako, klasičan balet na repertoaru. Tako da, kažem, to jedno veče će biti onako zaokruženo, jako lepo, gdje će biti spoj moderne kulture, da, tako, i tradicije neke naše. Slobodno možemo reći da će to biti jedno lepo putovanje celom Srbijom kroz pesmu i igru, i ne samo Srbijom, nego eto, i Banja Lukom i Bosnom. I... Apsolutno, apsolutno. A naravno, bit će tu i klasičnog plesa i klasične muzike. Koncert je dakle 21. marta u subotu sa početkom u 19 časova, sala Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova. Ulaznice 200 dinara, je li jeste, tako? Jeste, 200 dinara. Mi smo to već pustili u pretprodaju kod naših članova, ali će od ponedjeljka već biti u prodaji na probama, ali tako, od ponedjeljkom i četvrtkom od 19 do 21 čas u prostorijama svečane sale osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Tako da u petak će već biti na blagajni Kulturno-poslovnog centra i to je to. Rekli smo da je izvođački ansambl imao krajem januara, tačnije 31. januara, svoj koncert. Kakvi su vaši utisci, kako je taj koncert prošao? Pa jako lepo. Ja znam da je i
kolege vaše su bile na koncertu, uzeli, radili su intervjue sa, pre svega ono što mi stvarno svidelo, sa članovima i učesnicima u programu. I jako lepo, jer smo podmladili ansambl i ti momci i devojke koji su dosta mladi, zaista od 17-18 godina, su bili nosioci tog programa i to je nešto što je naš najveći uspeh bio na tom koncertu, da ti mladi i momci i devojke budu nosioci jednog tako zahtevnog programa koji je skoro sat i 45 minuta trajao i stvarno smo zadovoljni. I sad idemo dalje. Idemo dalje. Naravno, ono što prvo vas čeka, to je taj koncert sledeće subote, a kad nam dođe proleće, onda počinju i smotre, je li tako? Pa tako je. Sad već, ja koliko imam, u stvari, spremni. Jeste, već je počelo takmičenje za recitatore i naš je predstavnik Jovan Miljević prošao opštinsko takmičenje i baš danas učestvuje u Sremskoj Mitrovici na zonskoj smotri. Već krajem aprila počinju i za folklor, je li tako, za decu. Prošle godine moramo da kažemo da ste imali prilično uspeha. Pa prilično uspeha, tačno, jer dečje grupe su osvojile zlato na pokrajinskom festivalu i plasirali se na republičkom, koje nažalost nije održano. Ali šta da radimo? Nadamo se da će se to nekako ispraviti i izvođački ansambl je, pošto je svake druge godine binalno se održava takmičenje za izvođački ansambl. Izvođački ansambl je prošle godine imao svoje takmičenje i plasirali smo se na pokrajinski festival u Rumi, gde smo osvojili srebrnu plaketu, tako da stvarno jedno lepo godina za pamćenje. Neka i ova bude tako lepa. Najavili smo smotre, da li možemo da najavimo možda neka gostovanja, da li ćete negdje da putujete, a da to već znate? Pa evo ovako, imamo, što se tiče dečice, recimo dečica će ići krajem maja meseca, uzvratnu posetu će raditi Piskavici. Eto, lepo. Tamo da obiđu malo taj kraj Banja Luka. Jeste. To je nekih 20 km od Banja Luke selo. Tako da dečice će ići tamo. Prvi ansambl ima nekih priča, ali znate kako, jako je teško vreme i sva društva sad malo kubore finansijski i to je najveći problem sad trenutno. I kažem vam, ima neke priče, dogovaramo se, pričamo, samo još nemamo tačno termine, datume, ali ima. Recimo, trebalo bi krajem juna meseca da gostujemo u Šidu. Imamo poziv od njihovog društva da gostujemo tamo, u stvari da vršimo razmenu programa, pa će oni kod nas verovatno krajem septembra meseca gostovati. Sa Lazarevcem smo u priči, tako da biće. Ima u najavi, tako samo treba da termini da se poklope, kažem, malo je sve to bitno sad. Bitno je da se igra i da se peva. Tačno. Je li tako? Tačno. Eto, ja Nikola zahvaljujem se na ovom gostovanju u jutarnjem programu i koristimo priliku još jednom sve da pozovemo. Tako? Evo, koristimo priliku, prvo se zahvalimo vama, je li tako, koji uvek nas ispratite uvek od početka do kraja. Da nas podržimo, tako, naravno. I hvala vam na tome, a da pozovemo publiku da 21. Marta dođu u salu kulturno-poslovnog centra i vide su tu mladost i raskoš i lepotu koja će biti tog dana na sceni. Upravo tako, još ćemo mi do sledeće subote pozivati naše gledaoce da vam se pridruže u sali u Novoj Pazovi. A sada vas pozivam i tebe, Nikola, i naše gledaoce da zajedno pogledamo novu epizodu Pink Pantera.